Pozdrav svima, ja sam ZOBRJM, danas u novoj epizodi. Danas radimo Reddit reakciju. Inače, iza mene stoji zeleno platno, tako da sada možemo da menjamo pozdinu. I možemo biti, recimo, u akvarijumu. Pa onda možemo da budemo, ne znam, u Egiptu. Ili tako nešto. Ajde da se vratimo na normalno. Da, evo me danas. I danas radimo Reddit reakciju, ovo niste očekivali, definitivno. Inače, ako ste novi na kanalu, obavezno ostavite like na ovoj epizodi i pretplatite se na kanal da ne biste propustili i naredne epizode. I naravno, kliknite na zvonce da bi vam stigla obaveštenja za klipove. Uglavnom, hajde da krenemo, znači ovo što sam već pogledao, gledajte kako ga je prevario, gledajte sad ovo. Znači, prvo je bacio patikicu i onda kao, evo ti go, GG. Aha, okej, ovo je dobro bilo stvarno, hajde idemo ovo. E, ovo već nisam video, gledao sam nešto drugo. Uuu, pro, svaka čast. Iako me palo, oni uspod uvati, tako da svaka čast. Hajde idemo ovo, ovaj trči. What the fuck? What the fuck, onako padne, ustane i ko, pa ništa nije bilo, nastavljam dalje. Ok, da ima dalje što ima. What the fuck? Šta? Ček, ovo možda se uradi. Gledajte, op. Kako ga je prebacio, čovječ? Ovo je cool. Da ima šta je ovo. What the fuck? Svaka čast. Gledajte šta čovjek uradi. Bog te mazo, svaka čast. Hajde idemo dalje. Tuck and roll. Šta je ovo i teo da uradi, onako nešto stao pored ovog motora pa onda pao skroz i onako ustao i ko? Super sam. Okej, ako si super, meni je još bolje. Aaaa, gledaj ga, Kerić mali šta nosi noće za vodu. Gledaj ga! Gledaj ga pro šta je uradio. Koji car. Kakav car od psa. Šta je ovo? What the fuck. Gledajte ovog lika, uvatio lopticu koja je udarila pozadnje onako. Op, uvatio sam je slučajno. Ok, da imam dalje. Šta je ovo sad bilo? What the fuck, ova se jedna spotakla od dvojkašica. I onako, up, what the fuck. I samo se ispravi kao, pa ništa nije bilo. Ok, odlično, odlično. Sviđa mi se kako ovi ljudi postižu takve stvari. Hoću ja to da uradim. Kako se ovo ništa meni ne desi. Onako, nešto onako kreće loš i onda samo, ovo je dobro. What the fuck, gledaj ga. Ovo je neki mali koji pokušao da da koš i vidite da je niži od ovog. Joj, mu kao skače da udari bananu. Ali ne. Jer je ovaj mali sposoban da ga zezne. Imitating lag. Ajde idemo samo ovo. Ona ima i one patike što ima onaj kao točkić pozadi. To je dobro. To je zanimljivo. To sam ja teo da imam kad sam bio mali. What the fuck? Gledaj ovo. Gledaj ovo, čoveče. Gledaj facu od ove bebe, gledaj facu od ove bebe. Šta je ovo? Uspao sam u životu, ali... Šta je ovo sada? Okej, ovo je... Koji car. Pro. Svaka čast, kako ljudi uspeju ovo? Napornom vežbom i trudom. Ajde idemo, new level of bumming a ride. Šta znači to? Mislim da to nije bila dobra ideja. Zato što su uski zidovi, valjda, i onda mislim da ovo nije bila dobra ideja. Uglavnom, idemo dalje. Spider-Man. Tararara, what the fuck. Aha, kao leži, nije mu ništa, znaš. Kao za... Popadne onako. I onako... Ćao. Nije mi ništa. Ajde ima dalje, šta ima? Šta je sad ovo? Prišao mu zovu sladoled. To ti se desi kad ne gledaš utakmicu. Eh, vidi ovdje, priđe ti igrač, uzme ti sladoled i
I ovde dalje. To je to. Dobro. Ok, šta je sad ovo? Neki motor vozi, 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 on i dalje vozi, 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 nije pao. I nastavlja se. I nastavlja lik stazu. Još je prešao finiš. Gle ti cara, bog te, prešao još finiš. Naravno, verujem da nije prvi, pošto je baš sporo išao, ali svaka čast. Ok, da imamo. Šta je sad ovo? Ovo sam video, ovo sam video. Kako čovječ ovo uradi? Onako, zaleti se. Niko ne može da ga zustavi, svaka čast. Još popio pivo, čovjek. Ali vi nemojte. Pijte čašu vode. 8 čaša vode dnevno. Ok, ušli smo na najbolje gifove ikada. Hajde da ih pogledamo i da vidimo neke koje do sada nisam. Šta je ovo? Nema da gledaš, nema da gledaš, nema da gledaš, nema da gledaš, nema da gledaš. Ovo će mi biti tamne, ovo će mi biti tamne. Okej. Da, ovo je stražar. Ovo je kao. Nema da gledaš, nema da gledaš. Onako pogleda, gledam u facu, gledam u facu. Mora da pogleda. Šta je sad ovo? What the fuck, kako je to uspeo? Gledaj ga što je izvrteo i stavio ga tačno kako treba. What the actual fuck? Nema šta je ovo, surgeon. Udario sam sebe, gleda TV nju da udari. Ok, nije se ništa desilo. Gleda sada, o, udari sam sebe. Ok, idemo sada ovo dalje, ovo smo gledali, tip tap. Ovo smo isto gledali. Idemo ovo. Ajde idemo, čemu se radi, ovdje je golf teren. I ovo je došao. Udario onako random i pogodio rupu. I kao da se ništa ne desilo. Odu ja, kao. Svaka čast, svaka čast. Ajde imamo bait and twirling. What the fuck? Šta? Mislim da mu je slučajno ispala palica, ali uspio je da dovati. Gledaj sad. Ispade mu i oni dovati. What the fuck, svaka čast. Vidimo šta je ovo. O, wow, prešao je ceo bazen obuko majicu i fazonu kao. Ok, ćemo kući, a? Svaka čast, svaka čast. Samo ljudi neki imaju baš sreće. Ne, ne, ne. Da li, vrate, gle, ovo kad si futbaler. Znaš, ove trikove, gle, ispalo mu je nešto. I on ga izdriblo i vratio ga, svaka čast. Ok, ima šta je ovo, Ok, ipak je pao, ipak je pao. Ne, vrti si dalje. Koji car. Znači, ovako padne ovde. I onda kao priđeš mu tamo, on se vrti i dalje, pravi neke fore. Svaka čast, on uživa u životu. Ajdemo sad, šta je ovo? Ovo je neki drugi sajt, ne znam da li. Ovo je dobro, ovo je dobro. Izađemo lopti iz koša, ali ne, ne, gdje si ti pošla, vrati se vam. Da vidimo šta je ovo. Ono kad trener kao pokazuje neke trikove. Ajde imamo ovo dalje. Skater. Ajde imamo šta radi skater. Aha. Kako nas je sve prevario. Ok, to sigurno niste očekivali da opet na patikama imaju one kružiće, one točkiće. Šta radi ovaj, ovaj će pasti 100%. I pao je i nastavio dalje, kao niko me nije video. Hajde da produžim kao da se ništa nije desilo. Ovo smo već vidjeli, hajde imamo sad i ovo. Šta bre? Onako maše. Je, ja maše! Ok, prioriteti, da vidimo šta su prioriteti. Gledaj cara kao ispusti pivo, koliko se uplaši, ali to je moje pivo, vraći ga vamo, kao u fazor, moj telefon, vrati ga vamo. Ne daj pivo, gledaj ga. Gledaj ga, ne daj pivo. Svaka čast. Dobro, ajde idemo i ovo. Hahahaha.
Kao kelnerica onako uzima flašcu, maši kantu i onda trikom je vrati u kantu. Svaka čast. U, evo ga golf. Opet golf da ima. Šta? U... What the fuck? Svaka čast. O. Gledaj ga. Jesse Mala, kao priđe, Jesse Mala. Ok, ajde idemo dalje. Nima šta radi ova patka. Koje sletanje? Svaka čast, patkice. Svaka čast. Stealing some beer. Ovo velik rade pivo. Aha, ukraši pivo. I... What the fuck? Još i ovaj u crvenom ovom, kao, odelu. Onako gurnom u kutiju u fazonu kao. Ja sam to uradio. Gledaj ga kao. Ništa se nije desilo, ja sam prvo spasao sam radnju. Svaka čast. Svaka čast. Stvarno, super subreddit, inače zove se SLY GIFS, tako da ako hoćete možete da postavite. Uglavnom, hvala vam što ste Uglavnom, hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno ostavite like na njemu. Također, pretplatite se na kanal i lajkujte ovaj video, ako sam to već rekao. Uglavnom, vidimo se ponovo u sljedećem videu. A do tada, ajde menjamo pozadinu malo još jednom. I još jednom. I... A još jednom. Subscribe!